Da, kako smo najavili na samom početku, dakle danas pričamo o kulturi ovoga puta, o likovnoj koloniji koja će 20. avgusta biti organizovana u Majdanpeku, a tim povodom naši gosti su Tatjana Karabašević, predsednik Udruženja umetnika Majdanpek i Ratko Janković, predsednik Udruženja likovnih umetnika Vane Živadinović Bor u Boru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo ono što je zaista neki mali jubilej, to je peta likovna kolonija, je li tako, koja će ove godine biti organizovana u Majdanpeku 20. avgusta i trajaće 7 dana. Da, da. Likovna kolonija Kameni grad u drvetu i boji sa temom život. Imaćemo 20 učesnika, među njima i naš dragi gost Ratko. Imaćemo učesnike iz 5 okolnih zemalja i imaćemo i vajare i likovne stvarace. Da. I ambijent u kojem će oni stvarati svoje dela? To je nastavna baza Šumarskog fakulteta, opština Majdanpek, naravno udruženje umetnika koje je sastavni deo opštine Majdanpek i Šumarski fakultet organizuju tu koloniju u toj nastavnoj bazi koja se zove Majdanpečka domena. Dakle, jedan ambijent prikladan temi koja će ove godine biti obeležena likovnom kolonijom. Mislim da je ambijent prikladan za stvaranje. Zaista je u sred šume. To je neki život prirode. Inspirativno, da. Da. Ono što je dobro, a to je saradnja sa ostalim umetnicima. Pomenuli ste i učešće nekoliko umetnika iz nekoliko gradova. Jedan od njih je Bor, a Ratko Janković je, ja bih rekla, redovni gost i počasni, pretpostavljam, likovne kolonije u Majdanpeku. Ratko, kakva su vaše iskustva? Bili ste i proteklih godina? Ne, prošle godine sam bio prvi put. Meni je drago što sam i upoznao prošle godine ne samo Majdanpečke stvaraoce, već i šire. Što se tiče uslova, ja mislim, ja bih rekao da ja sam učesnik mnogih likovnih druženja, međunarodnih takođe. Ovo je, smeštaj je bio ono sasvim pristojan, sve ostalo što i od organizacije, tako da zahvaljujući i Tanji, sve to bilo kako treba, umetnici su bili raspoloženi, lepo smo se družili, a normalno iz tog raspoloženja, kad su umetnici zadovoljni, onda nastaju i dobra dela. Da. I vaše iskustva upravo to i govore, jel tako, da tu umetnici stvaraju bez pritiska u zaista prelepom ambijentu i nastaje, jel tako, umetnička dela vredna pažnja. Da, da, da. Pa, rekao sam, sve je bilo onako kako treba. Zadovoljni smo svi bili, smeštaj i sve ostalo. Tu smo se družili, reklo bi, od jutra do sutra. Malo smo neki dan, malo neke večeri, malo duže i tako dalje. Ali sve to život, likovni život na takvim druženjima, sve to normalno. Da. Sada najavili ste 20-ak, je li tako, umetnika. Da li će biti i novih ove godine? Da, bit će i novih ove godine. Znači, ove godine ćemo imati umetnicu iz Makedonije, dve umetnice iz Crne Gore. Imaćemo neke nove umetnike iz Bugarske, nove umetnike i iz naših gradova. Ako hoćete, biće da pomenem recimo Velimira Karavelića, koji je naš, po meni, najbolji vajar, Radojka Samardžija, onda Toma Petrović, on je baš eminentan, tako i ostali, da kažem. Verujem da će i njihove iskustva biti prijatna kao iskustva prošlogodišnjih učesnika. I evo, likovna kolonija međunarodnog karaktera traje 7 dana. Da. Koliko je zapravo teško, ili verujem da je vama zadovoljstvo, ali organizovati tako jedan skup i sa tako velikim imenima i zaista iz raznih krajeva, ne samo Srbije, već i zemalje iz okruženja?
Pošto sam ja prošle godine postala predsednik i ja sam prošle godine prvi put radila koloniju i zato je prošle godine Ratko prvi put učestvovao. Ja sam baš imala jako veliku želju da njega pozovem. Prošle godine mi je to nekako, pošto su me bacili, da kažem, prošlo brzo, stresno, ali brzo. Sad sam imala celih godinu dana da to organizujem i ja sam pomislila da imam puno vremena. Ali jeste lepo i jeste dobro, ali velika odgovornost. Znate kakvi su umetnici? Da sve bude pod da sve linijom. Bude kako treba, ali mislim, zaista je lepo i teško. Lepo i teško organizovati sve to. Da, verujem da se trud isplati i vi ćete u okviru tih 7 dana i u okviru te međunarodne likovne kolonije organizovati i izložbu prošlogodišnjih radova. Da, radili smo katalog, biće izloženi po 2 rada svakog umetnika, trajeće 10 dana. Biće otvorena. A potom i gostujete, je li tako, 25. augusta? 25. augusta su nas Kučevljani pozvali na njihove Braničevske palete. Iz našeg udruženja imamo 3 stvaralca koje će tamo izlagati i tako da ćemo otići da im to uveličamo i da se družimo. Da, verujem da ćete uživati u tome. Eto, Istočna Srbija zaista ima predele i lokacije koji su inspirativni umetnicima. Jedan od takvih je eto i Majdanpek sa tom okolinom. Koliko to znači u stvaranju umetničkih dela, bilo da je reč o likovnim slikama ili o verskim delima? Znači sigurno. Nažalost, evo mi u okruženju imamo Majdanpek, Zaječar, Negotin, Boljevac, svi imaju neku likovnu koloniju. Nažalost, Bor je nema. Ja sam to i prošle godine na ovakvom jednom gostovanju, kad smo završili koloniju u Majdanpeku, rekao, nažalost, možda će naši gradski oci da čuju ovaj naš razgovor. Ja bi volio i bilo bi stvarno loše da Bor nema jednu takvu koloniju. Mi imamo toliko toga lepog da kažemo i što se tiče i smeštaja i organizacije, na primjer Planina Stol, pa Brestovačka banja, pa Jezero, Crni vrh i tako dalje. Tu svuda može da se napravi jedna kolonija uz ne toliko velike novce, a da gradu i, rekao bih, pokolenjima ostaju vredna dela. Da. Verujem da će zaista imati sluha i da će eto kolonija, likovna kolonija zaživeti i u gradu Bakra. Ono što je specifično kada govorimo o ovakvim vrstama izložbe poput ove koja je međunarodnog karaktera, činjenica je da svaki umetnik ima svoj autentični stil i način rada, jel tako? Međutim, da li možda na tim skupovima razmenjujete iskustva, možda upotpunjujete svoje likovno znanje i umeće, i koliko to u tom smislu znači? Da, sigurno. Pa, rekao sam malo, mi umetnici smo na neki način posebna fela ljudi. Nama je potrebno nekoliko minuta da se upoznamo, što bi rekli mladi, skapiramo i da kao da se znamo 100 godina. Malo nam treba vremena, jer na svakoj od tih kolonija, ja sam učesnik mnogobrojnih kolonija, uvek bude po neko iz nekih ranijih saziva, a budu i novi, tako da se tu uvek vrlo brzo ostvari kontakt koji je nama, rekao bi, vrlo svojstven. A što se tiče ovih inspirativnog dela, uglavnom na svim kolonijama umetnici nisu ograničeni
normalno ima i neke kolonije koje su tematskog karaktera, ali uglavnom je svaki umetnik slobodan da radi ono što najbolje zna i da sebe predstavi tom gradu i ljudima. Da. Ono što meni se nekako nameće da vas pitam, da li će biti nekih debitanata na likovnoj koloniji, da li neki neafirmisani još umetnici učestvuju? Na ovoj ne. Dakle, iskustvo je opisao. Zaboravila sam da kažem da ćemo imati u okviru kolonije radionicu slikanje na staklu. To će nam raditi umetnica Danka Novicki. Imaćemo i osobe koje će pohađati taj kurs. Imaćemo i jedno pesničko veče, blogarsko veče, koje će isto biti interesantno, jer ćemo imati i par pesnika i blogera koji će biti učesnici. Osim što su slikari, oni su i pesnici koji su već afirmisani sa izdatim knjigama i tako. Da. Dakle, sedmodnevni program Međunarodne likovne kolonije u Majdanpeku biće u kompletu, je li tako, ispunjen svih sedam dana. Svih sedam dana, čak šta, imaće jedan dan ispiranje zlata. Eto, to je nešto što možda do sada, verujem, nijedan umetnik bar iz ovog okruženja nije probao. Kažu da rade u Požarevcu isto ispiranje, ali pošto mi imamo poznatog Pericu koji ispira, on to zvanično radi. Ja sam ga zamolila da jedan dan odvede umetnik i da im to pokaže. Eto, iskustvo više i za umetnike, je li tako? Jeste. Da. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra. Zaista, evo, mali jubilej Međunarodne likovne kolonije, verujem da ćete ih pobeležiti još mnogo. I pa, verujem, imat ćemo i prilike da se uverimo u te radove koje i budu nastali i kako je to bilo, jel, pokazat ćete svojim delima, pa ćemo imati prilike da podelimo sa našim gledaocima utiske i uopšte aktivnosti tokom tih sedam dana. Pa ja vas očekujem. Da, hvala vam puno na pozivu.